eto, vidite kako sam ga naučio da odbrani penal protiv Albanije, tako da sutra ideš za Zvezdu da potpišeš. Pre svega psiholog, pedagog, otac, majka, deda, baba, to nam je bio sve tamo. Meni je tražio Jordi Cruyff, sin Johana Cruyffa. Potez golmana se vidi, da li dobar ili loš, ali pogotovo loš se vidi uvek, ne može to niko da se zaboraviti. Možda bih mogao da kažem da smo nekako na novom početku, ne znam koliko će trajati, iskreno da vam kažem, ali ovaj ciklus, evo, počinjemo sa svetskim prvakom. Mnogo hvala Predragu Rajkoviću, hvala ti mnogo što si došao. Dogovarali smo se za razgovor neko vreme, ali eto, ispostavilo se da si malo duže u Beogradu zbog povrede. Tako je. Pre svega hvala tebi na pozivu. I eto, našli smo vremena i prilike da snimamo ovaj intervju i nažalost ostajem duže zbog povrede, ali bože moj, i to je deo sporta. Rekao si mi, molim te, popodnevni sati zbog toga što se oporavljam i vežbam po čitav dan, krećeš ujutru u 9 i do koliko si danas bio? Pa eto da, od 9 ujutru mi kreću terapiji i gotovo sam, kući sam negde oko 3 popodne prilike. Svaki dan? Svaki dan. Dobijem nedelju slobodno. Nedelju dobiješ slobodno. A kaži mi, je li ti to nekako, prvi put si se suočio sa tim, kako se nosiš sa tom povredom i sa tom situacijom koju nisi imao ranije u karijeri? Tako, mogu da kažem hvala Bogu što mi se desilo prvi put, evo sa 30 godina neka ozbiljna povreda. Naravno, tokom karijere bili su neke sitne povrede, ali nikako da propustim trening ili utakmicu, ne daj Bože, tako da ovo je prvi put da malo duža pauza, ali za sada sam super, osjećam se okej i spremam se što bolje da mogu da budem spreman za sledeću sezonu. Naravno, zahvalnost Predragu što je ovde, ali zahvalnost i sponzorima, zahvalnost Generaliju, vidite tu njihovu reklamu, velika zahvalnost njima, zahvalnost Prizmi iz Kragujevca i zahvalnost portalu za ulaganje u Ujedinjene Arapske Emirate, Free Zone Bazar. Možete, ako ih kontaktirate, možete dobiti 10% popusta uz kod Alesto10. To su za sada ljudi koji su nam pomogli da nastavimo da radimo. Ako vi budete imali neku priliku ili mogućnost, svaka pomoć je značajna. Kada pričamo o pomoći nekako, koja je najznačajnija pomoć kada se desi loša situacija? Porodica, prijatelji, ko su tu prve osobe kojima se obratiš? Supruga. Prvo se njoj uvek obratim, svaki moj problem. I ona uvek, kad imamo neki problem, rešimo zajedno. Sad sam imao problem što se tiče povrede. Podržava me, veruje u mene i bodri me da se oporavim što pre i ona jedva čeka da me vidi na terenu i da me bodri sa tribina, kao i moja deca. Vidim da su klinci baš onako nekako sportski nastrojeni. Vidio sam da ste ih vodili na Formulu 1. Da, obojica su ako sportski nastrojeni, ne mogu reći da su baš oduševljeni formulom, pošto ni ja nešto ne pratim formulu, ali fudbal, po ceo dan fudbal po kući, ne znam koliko su čaša, flaša, lustra razbili po kući, ali dobro, deca su, igraju se, tako da nama je bitno da su oni srećni. Samo mi reci, da li ti traže da braniš ili šutiraš i ti nekada? Pa ne, igramo 2 protiv 1. Aha. Pošto su njih dvojica, ja protiv njih igram, tako da oni se menjaju, jedan je golman, jedan je igrač, pa se onda poluvreme menjaju, dok naša ćera, ona navija. Tek je, sad će 10 meseci da napuni, i tako da ona za sada navija. Da li je istina ta priča o golmanima da su uvek hteli da budu golgeteri i, na primjer, na malom fudbalu se često dešava da bivši golmani uđu u igru, da neće da brane, nego da hoće da igraju? Znam da si počeo kao napadač, izdržao si tek nekoliko treninga. Nije nekoliko, 1 trening, 2 možda, neka budem. Ajde kao da budem igrač, ne napadač, nebitno šta da budem igrač, rekao, mnogo se trči, nije ovo za mene, tako dalje, ti na go majstore. Još moj otac je bio golman, nije bio profesionalni i nekako gledao sam neke njegove utakmice u Srpskoj ligi isto, tako da nekako zbog njega sam počeo ja da budem golman. Da li je uloga golmana
to jest jeste različite, ali u kojoj meri je različite u odnosu na ostale igrače? Osjećaš li ti to? Da li si drugačiji? Da li ti pričaš sa golmanima? Koliko ste drugačiji? Koliko drugačije vidite igru? Koliko drugačije imate osjećaj za utakmicu od igrača u polju? Pa svaki pokret, potez golmana se vidi, da li dobar ili loš, ali pogotovo loš se vidi uvek, ne može to nikada da se zaboravi, tako da to je nešto što me opterećilo možda kao mlađi, ali vremenom odigrao sam puno utakmica, tako da ne baziram se na te stvari, samo gledam napred i da ne mislim šta se desilo, tako da i ako se desi neka greška, bože moj, i napadači promaše prazan gol, pa nikom ništa, daju posle 2 gola. Tako da, mislim da tako i drugi golmani razmišljaju, mislim da je to pravo razmišljenje, zato što ako puno misliš u toku igre o stvarima koje se već desile, mislim da tu već gubiš koncentraciju i može samo još gore da bude. Da li postoje neke posebne priče među golmanima? Znam da ste u reprezentaciji jako bliski, znam da ste se čuli i pričali kada jedan ne brani, priča sa drugim i obrnuto, to mi je bilo baš drago da čujem. Da li pričate neke stvari koje su drugačije od drugih, da li se neki put odvojite od drugih, kako to izgleda? Pa ne pričamo mi, nećemo odajemo naše tajne međusobno. Šalim se, što se tiče komunikacije, najbolju komunikaciju imam sa Đoletom. Eto, vidite kako sam ga naučio da odbrani penal protiv Albanije, tako da još mi se nije zahvalio, ali nema veze. Dobar je, dečko, šalim se. Ja i oni baš imamo dobru komunikaciju i čujemo se često, tako da baš mi je drago zbog njega i mislim da zasluže da bar u nekom velikom klubu ima potencijala i dosta napredovao u poslednjih 2-3 godine, tako da baš mi je drago što se piše i priča o njemu u superlativu. Da, rekao mi da ste se čuli pre utakmica sa Albanijom i Albanijom i Andorom i da ste se čuli kad je on branio protiv Švajcarske. Da ste se u tom periodu malo da ste razminjivali. Ne, pa ja mu uvek sam pustio poruku pred utakmicu kao srećno, budi kao ja, malo da ga opustim. Šalim se, samo sam rekao da samo sam poželeo sreću, mislim da je to super sa moje strane, sasvim kolegijalno i stvarno želim mu svu sreću kad god i gde god branio. Ne samo njemu, nego svim našim golmanima, i Vanji, i koji su bili i Rosić, i Kaličanin, i Aci Jovanoviću, svi koji su bili stvarno, svima želim punu sreću. Kako tumačiš to da je na tim prethodnim turnirima, možda je ovo malo pitanje koje nije potpuno fair, ali ajde, kako tumačiš to da je na svakom od prethodnih turnira golman bio praktično najbolji igrač reprezentacije i na evropskom i na svetskom i često se dešava da ste najbolji igrači ekipe. Jesi razmišljao o tome? Pa ne, mislim, što se tiče moje strane, ja znam da hoću uvijek da dam 100% i da pobedim. Tako da uvijek sam u full koncentraciji, pogotovo kad igram za reprezentaciju, ali ipak predstavljamo Srbiju, predstavljamo svoju državu i uvek ti je drago i čast kad nosiš taj dres, tako da nema veće motivacije od toga, tako da jednostavno tako se namesilo ta 2 turnira, tako da ne bih puno ulazio u to, ali hvala Bogu, sad ima i golmana u buduće, dosta dobrih golmana mladih, tako da neka nas da golmani budu najbolji pojedinci. Da, na primjer, protiv Austrije, u te 2 utakmice, da nije bilo nekih tvojih intervencija, teško da bismo ostali u A nivou Lige nacija, ali vidiš kako, da li ti se čini da se golmanske odbrane lako zaboravljaju? Pa dobro, da. Mislim, ja nisam imao puno intervenciju u Austriji, imao sam jednu na kraju i na kraju zbog te odbrane možda smo došli smo nekim pozitivnim rezultatom u Beogradu i nekako je lakše bilo. Tako da niko ne priča o tome, eto, niko ne priča ni onoj Đoletoj odbrani u Švajcarskoj, tako da brzo se zaboravljaju odbrane, ali golovi se nikad ne zaboravljaju, tako da to je jedini problem kod golmana. Da. Znaš, pričaju tako o tim golovima kao koji ti je najdrži gol i slično, ali čini mi se da retko pitaju golmane koja ti je najdrža odbrana. Imaš li ti najdržu odbranu?
Zatekao si me sada, ne znam. Pa ne znam, možda neko mi je drago što sam odbranio ova 2 penala koja sam odbranio i Realu i Barcelona, možda mi je to zato što ipak su to 2 najveća kluba na svetu, tako da jedino možda to. Što se tiče nekih kao odbrane ne mogu da se setim, sad trenutno ne mogu da se setim, ali neka budu ta 2 penala. Ti si debi u reprezentaciji imao kod pokojnog Siniše Mihajlovića. I baš mi je palo na pamet da ti je dao kao jako mladom igraču priliku za debi, isto je dao i Donnarummi. Da li misliš da je on imao nešto što je video više od drugih? Pa verovatno. Ne znam što bi mene i Donnarummu kao tako mlade pustio, a da kažem, u vatru. Nije, mogu da kažem, ta utakmica gde sam na debitu bila prijateljska, nije neki veliki značaj, ali svakako za mene je to sa 17 godina, čini mi se, da, nepunih 18. Bilo zaista kao da sam, ne znam, ja finale Lige šampiona u tom trenutku, tako da to mi zaista bila jedna velika čast i privilegija i znači zahvalan sam u ceo život, tako da hvala mu na tome, ne znam kojim rečem bi to opisao, taj, pre svega prvi poziv sam mislio da me neko sprda, kad me pozvao, ali ipak se ispostavilo da to je stvarno i da sam otišao sa reprezentacijom u Barcelonu na tu utakmicu. Da li se sećaš, vi niste imali mnogo prilike dugo da sarađujete, ali da li se sećaš možda neke situacije, nekog saveta koji ti je dao, pogotovo tebi, u tim trenucima pred tu utakmicu, na primjer? Pa, to je bilo predno 12 godina, tako da nismo puno pričali, ali vjerojatno bilo je samo polako, mirno, bez tenzije, ali znam samo jednu situaciju, to je anegdotu, ne znam možda i znaš to, kad je neko novi član reprezentacije mora da se peva i u tom trenutku sam bio samo ja jedini na tom pozivu Noelija. I kako smo sedeli ovako, bilo je 2 reda kao po dužini stola, a ovde je bio stručni štab. I ja ne znam koji bi ispred mene, ja vidim već pri kraju večeri, mislim, Sakić počeo da me traži pogledom, tako sam nekako imao osjećaj. Ja se iza ovog se krijem i samo kad je rekao Rajković, ja ovako, preznojio sam sekundi i rekao, propao sam u zadnju, gde ću sad, šta da radim sam. A tu su bili i Bane, i Kolarov, i Matke, i bile su zaista velika imena u tom okupljenju. I ja na stolicu, kada sam se istuširao, mislim da mi je Bana rekao čak, evo ti pečki da se ovrišeš posle kupanja. Šta si pevao? Od Mitra Mirića ne može nam niko ništa. To sam otpevao. Tako da, to je neka anegdota što pamti sa prvog okupljenja. Ali vidiš, ti sad ti rekao 12 godina, ti još nemaš 30. To je neobično. Još nemaš, ti rekao si kao imam 30 godina, ti još nemam u oktobru, je li tako? Dobro, da. Da li si mislio uopšte da će ti se toliko stvari desiti u životu do 30. godine? Ipak si relativno mlad, znači imaš 29 godina. I evropski si prvak, što nekako čini mi se malo ljudi zanemaruju. I svetski si prvak, Zvezda, titule, Izrael, titula, Francuska, Španija, sada Saudijska Arabija, s reprezentacijom šta si proživeo, jao, majko moja, a i neki drugi sa tobom i tako dalje. Jesi očekivao da će se toliko stvari desiti? Kako gledaš zapravo na to? Pa nisam očekivao da će toliko stvari da se desi u mojoj karijeri, ali nekako sam verovao. Verovao sam da mogu da uspem, da budem reprezentativac Srbije i da igram u top 5 evropskih liga. Sve mi se to nekako ostvarilo, mislim da sam to, hajde da kažem, zaslužio mojim radom, željom, tako da ništa nije došlo samo od sebe. Bilo je tu puno odricanja, tako da mislim da neće biti skroman, ali zaslužio sam. Tako da nadam se će biti još trofeja, sad imam još i godina da igram, tako da ali kao što si rekao, evropsko prvenstvo to retko ko pominje, a svetsko prvenstvo svi pominju, tako da
možda osim evropskog prvenstva sa reprezentacijom, pa da to nikad ne zaborave. Da kažu, on je evropski prvak, znaš kao. Znaš šta, ja se nadam da ćeš igrati još dugo, evo, možemo da se ugledamo ili da se ugledaš ti na Vladimira Stojkovića, čovjek potpisao sa Radničkim iz Kragujevca. Dobro, sam malo i pre Stojke. Ja sam bio s njim i kod Miki u reprezentaciji i tad bio, tako da... I tad je bio iskusniji. Tad je bio već imao 35. Šalim se, to je, mislim, Stojke, to je već, 12 godina znam. I pre toga igrao sam protiv njega, tako da svaka mu čast na motivaciji i želim puno sreće u novom klubu i neka izbore sa Kragujevcem Ligu konferencije. Jeste, baš je i znam da je vredan, on dolazi tu na treninge kod Andreja Milutinovića i svi su mu pričali, Stojke, pusti, znači on godinu dana dolazi, pusti Stojke, nema, digni ruke, ne, kaže, ja ću naći klub. Stojke svaki dan dolazi, eto ti njega i čovek je potpisao i zasluženo, nema šta, znači on je vrhunski golman, stvarno, i to je stvarno za svako priznanje. Ali, kad si pričao to zaslužio, si bilo i uspona i padova, koji je najteži trenutak? Pa ne, najteži trenutak. Pa ne znam, nisam neki velikih padova da bi ja sad, da me to poremetilo. Stvarno nisam, hvala Bogu na tome. Evo, ovo mi je najveći, trenutno ova povreda mi je najveći pad u karijeri, ali vraćam se za 3 meseca opet, tako da... Da li si nekad razmišljao da odustaneš? Je li bilo takve situacije kad si bio... Od fudbala? Da, kao klinac. Ne. Ja sam već bio priključen u prvom timu Jagodine sa već 15-16 godina, debitao brzo kod Sime Krunića, baš protiv Partizana, protiv Stojketa. Tako da nekako sve to išlo jedno za drugim. Onda sam posle godinu dana prešao u Crvenu zvezdu, tako da jedno ja nisam pravim godinu dana, ali to me nije sputavalo. Došao sam u najveći klub u Srbiji, u klub koji volim, tako da bilo mi je nebitno, tako da sam bio srećan celu moju karijeru. 2 stvari hoću da te pitam do tog trenutka do odlaska u Zvezdu. Zapravo 3, izvini, sad tipično za mene. Prva stvar, otišao si kao dečak od kuće i u nekom intervjuu sam čitao da je zapravo više bilo teško tvojima nego tebi. Pa ja sam nekako više jedva čekao, to je ta neka želja i upornost da uspem. Ja sam sa 12 godina otišao od kuće, živao sam sa ti nekim drugim igračima iz Jagodine, isto mojih godina, tako da to je bio neki lep trenutak, nešto novo, novi drugari, novi klub, novi grad, tako da ja sam tamo pravio 4 ili 5 godina, bilo mi je lepo. Ti iz Negotina si kao i Aleksandar i Neca Stančić, moji prijatelji, za koje se nadam da će napraviti veliku karijeru i kao ljudi i kao igrači, pogotovo Cole, ako mu daju priliku. I hteo sam da te pitam, hoćeš da kažeš kako su tvoji doživjeli tvoj odlazak od kuće? Kome je najteže palo? Pa, mami je najteže palo. Otac kao, kažem, fudbaler, nije bio on profesionalni fudbaler, ali opet razumije da neke stvari i on me nekako podržavao u tome. Majka nije htjela da, mislim, podržala me naravno, ali gde ću ja bez mog sina, ali opet eto, ja otišao, plakala je, ali bože moj, eto, porastao sam sve kako treba i nema greške. Da, u Jagodini se desila jedna stvar, Jagodina osvojila kup, ti si bio deo te ekipe, jesi bio povređen u finalu? Ne, na klupi sam bio. Na klupi si bio? Tad još nisam ni debitovao tad sam bio drugi golman Bonđuliću, on je bio prvi, ja drugi, je mi kup Srbije. Da, ali šta se desilo sa klubom? Šteta za taj klub. Sad su treća liga, onaj stadion je bio baš prelep u to vreme kad sam ja bio tamo, tad su ga izgradili, napravili vrhunske uslove i velika šteta za grad, za klub, zaista je lepo mesto i za živjeti i navijači su bili dobri, tako da
to je velika šteta za srpski fudbal što nemamo takav stadion u Superligi. Vi ste u finalu dobili Vojvodinu, ali tako? 1-0. 1-0. Brzo se desilo da si dobio poziv iz Crvene zvezde i zapravo ja te pitam da li je bilo trenutaka da odustaneš, to nije logično pitanje jer se brzo stvari dešavale i to sve bolje i bolje. I otišao si u Zvezdu, hoćeš da ispričaš, mislim, anegdotu, kako si saznao da treba da ideš u Zvezdu i šta se desilo, kako su ti saopštili? Igrali smo utakmicu protiv Donjeg Srema, čini mi se. Dobili kući 2-0. Samo mi kažu, zovete predsjednik gore, dođi, poslije kad se okupaš, središ. Tako da, ja gore, tu mi je otac, rekao, šta? Sutra ideš za Zvezdu da potpišeš. Šta ću tamo, kako sad, nisam znao ništa, pre toga ništa. Dogovorili smo već sve, sutra ideš da potpišeš Zvezdu. Može, sve može, super, idemo. Jesi imao tremu? Kad? Kad si odlazio u Zvezdu, kad si počeo da treniraš, kad si se upoznao sa novom ekipom? Pa dobro, bilo ono malo pozitivno treme, kao i svaki put kad sam dolazio u novi klub ima malo one početničke treme dok ne upoznaš malo igrače, klub i to, tako da bilo je malo, ali nije svaš. To je bilo u sezoni kad si napravio uspeh sa reprezentacijama, ali su te tu primetili iz Zvezde? Da, posle svetskog prvenstva sam ja potpisao za Zvezdu. Pa verovatno, nisam bio loš na tom svetskom prvenstvu. Šta ti misliš? Pa znam da si proglašen za golmana turnira, kao što si proglašen i za golmana turnira na Evropskom 2 godine ranije. Da li su vidjeli nešto? Valjda su vidjeli, da. Imali su prilike, slušaj, mogli su, ako su rano ustajali, sigurno su vidjeli. Ako nisu, da nisu vidjeli. Onda, ako nisu rano ustajali, nisu vidjeli, jer to je bilo ujutru, u 5-6 obično. Da. Naravno da ove godine je 10 godina i nedavno je bilo, baš bili smo zajedno u Novom Sadu na jednom lepom događaju gde smo obeležili 10 godina od titule svetskog prvaka. Pre nego što te pitam za to, reci mi, molim te, evropsko prvenstvo u Litvaniji, tu ste napravili dar-mar i značajan deo te ekipe je bio i na Novom Zelandu. 5-6 igrača je bilo. Ali mi reci za to evropsko prvenstvo, kako se sećaš tu? Koja ti je tu utakmica ostala u najboljem sećanju? Vi ste tukli i Portugaliju i Francusku. Da, meni je samo u glavi Portugal i Francuska. Ja sam zaboravio te utakmicu u grupi. Ja znam da sam branio prve dve, tu smo pobedili i onda treću nisam branio jer smo već prošli i branio je Čupić. Ja se te prve dve utakmice ne sećam, ali sećam se polufinala protiv Portugala, tih penala i gol Mijata Gaćenovića u stoji nekom za 2-2. Protiv Francuske nisam imao puno intervencija, koliko se ja sećam. Dali smo gol, pobedili, osvojili, svi srećni, zadovoljni. Ja se sećam, ne mogu detalje da se setim, s te utakmice, sećam se da ste igrali kao opsednuti, da ste se borili za svaku loptu. Znam da je, na primjer, Aleksandar Mitrović se vraćao, odande se vraćao u kazneni. Ko je bio vođa te ekipe? Za koga možemo kažemo, on je bio lider? Pa Mitar. On je taj koji je gurao sve i on je trčao kao, kažem, uva bez glave. On je stvarno svima pomogao, ali delovali smo kao tim. Svi smo se borili, igrali smo jedne za drugim, nismo se poljuvali, da kažem, po terenu kako neko pogrešno, nego smo se podržavali i tim uvek pobeđu, tako da tako je bilo i na evropskom i na svetskom. Da li si, kada si osvojio evropsko, pomislio, nešto bi moglo da bude od mene u karijeri? I kada si to prvi put osjetio? Pa nisam ja to nikad tako gledao, nego sam išao dan za danom, radio, verovao da mogu da napredujem, ali naravno da sam uvijek mi bila želja da igram za velike klubove, ali nikad kao, sad je moment da ja sad odem u Real, Barsu, ne znam, Manchester. Nego jednostavno korak po korak, ako ja to zaslužujem i ako neko to vidi, onda će se sigurno javiti.
to svetsko je ostavilo nekako bolji utisak, ne znam zašto, možda zato što je svetsko. Moguće. Ili zato smo pobedili Brazil u finalu. Da, i to je imalo efekta. Ali ja sam te pitao jednom, ne mogu da se setim da li sam te pitao baš na toj proslavi ili sam te pitao nekom drugom prilikom. U utakmici u kojoj smo izvodili penale, to je bilo polufinale. Ne, četvrtfinale protiv Amerike. Šutirao si penal. Jesam. I zanima me kako si razmišljao, nisi ga pogodio, kako si razmišljao posle tog penala? Da li si razmišljao i tad tako zrelo kao što razmišljaš sada? Ono što je bilo, ja zaboravljam, koncentriš se, ili si imao neku vrstu opterećenja? To sam mi sad pitao baš na proslavi. Kad sam šutnuo taj penal i kad sam promašao, prvo sam pomislio sebi zašto si promenio stranu kad si lepo hteo da šutneš u drugu, nego neki pritisak, nešto, da mi sad desi nikad ne bi promenio. Sad sam naučio lekciju, nikad ne bi promenio. Nego, hvala Bogu, više ne šutim na penale. Šalim se. Ali šednju se da sam se, i vidi sada snim kako sam prekrio glavu dresom i izdrao sam se na sebi i ajmo dalje. I kad sam vidio da se sledeći penal promašili, tad je skroz pritisak otišao sa mene, tako da bilo je malo pritiska kad sam promašio kako će se odvijeti dalje, ali kad su oni promašili sledeći prvi penal, bilo je mnogo lakše i pobedili smo. Koji ti najjači utisak sa tog turnira? Da li ima neka stvar koju nisi nikada ispričao sa tog turnira? Ne znam. Ono što se ja sećam, što je meni ostalo urezano u pamćenje, i to sam pomenuo na tom događaju, to je konferencija za medije pred odlazak na svetsko. A to niko nije ni došao da nas isprate, niko. Ko je bio ti, možda i par novera možda? Ja sam ne sećam. Ja se sećam ne mogu setim ko je bio. Pa ne znam ja. Da. Pa ti znaš ti si bio? Da, ja sam bio i meni ostao mi je utisak jak kad si rekao, tad si isto bio nešto otprilike polupovređen. Pa da, ja vremenski sam imao vreme da se oporavim za tu prvu utakmicu, kao što je i bilo. Samo mi je trebalo lupam 5-6 dana da se to vratim. I onda je bilo neke priče da ja kao neću da igram, i onda sam ja to rekao i na kraju bilo što je bilo. Da, rekao si i išao bih i sa jednom nogom da branim za reprezentaciju. Možemo li pričati o uticaju ponovo, možda nikad nije dovoljno, nikad nije mnogo, o Veljku Paunoviću? A ne može nikad, to je pre svega psiholog, pedagog, otac, majka, deda, baba, to nam je bio sve tamo. Pa ne samo tamo, nego od prvog okupljenja. On je znao šta želi. Od prvog nije ga zanimalo ni to evropsko prvenstvo, pre svetskog, ništa drugo, samo to svetsko. Tako da on je znao svoj cilj od prvog dana kada je potpisao da bude naš selektor. Našao nam je tu neku to nešto što nam treba, ujedinio nas je, našao pravu ekipu sa odličnim momcima, napravio je tim od nas. Tako da nije bilo njega i njegovog stručnog štaba da mu pomognu, da napravi taj tim, da skocka se lepo i da održava atmosferu, da održava mir neki, jer bili smo zaista dugo tamo i on nas je znao je kad treba da nas pusti malo, kad da zategne, tako da najveći deo ide i njemu. Da li se tamo stvorilo to tesno prijateljstvo sa Sašom Zdjelarom sa kojim si posle postao kum ili? Pa nije, i pre toga, ne znam tačno gde, ali i pre toga. Mi smo bili pod tim selekcijama, mlađim selekcijama reprezentacije dugo, tako da dugo se mi znamo i dosta puta sam spavao kod njega kad prede okupljenje, ja tada iz Jagodine busem za Beograd me sačeka i idem kod njegove porodice kući tamo da presam podno sutradan idemo za Pazovu ili gde god je okupljenje. Da li je on već tada pokazivao strast za šahom ili je to kasnije? To kasnije. Kasnije. Reci mi samo za Novi Zeland još jednu stvar. Kako ste uspevali da, ti kažeš Veljko nas je držao, kad je trebalo pusti nas i tako dalje. Kako ste uspevali kao grupa, a mladi,
mesec dana da budete mirni jedni s drugima, da ne dosadite jedni s drugima. Kako je to uspevalo? Pa nije da nismo dosadili jedni drugima, ali nekako smo znali zašto smo došli na taj Novi Zeland. Znali smo koji nam je cilj, iako je loše krenula prva utakmica. Bez obzira na to, družili smo se, imali smo neke razonode tamo po hotelu, igrali igrice, šta god je moglo, mi smo se nekako spajali i nisu bile grupice, nego svako imao s kim je nekako malo bolji, pa ubijemo vreme tako. I tako smo provodili dane i tako smo se držali zajedno. Koliko je značila poseta srpskoj zajednici tamo? Da li se sećaš toga? Pa ja se ne sjećam toliko kao što se Vukašin seća, kao što je pričao na onoj proslavi. Ali sigurno da kad vidiš naše ljude negde preko sad, naravno da ti je drago i da se sećaš što će te boditi na tom turniru, tako da bilo nam je zaista lepo. Da li, kada si postao svetski prvak, da li se tad nešto promenilo u tvom pogledu na fudbal, karijeru, ono čime se baviš? Pa ne, ali možda sam pomislio tada u tom trenutku da kao sad i vredim. Opet sam najbolji golman turnira, nije mala stvar na svetskom prvenstvu, to je već do 20 godina. To je već skoro prvi tim, mora da budeš spreman za prvi, tako da sam pomislio kao sad sam spreman za prvi tim, za još veće dela, da recimo tako da bude. Ta 3 meseca tokom te godine, 2015. su možda bila najbrža 3 meseca u tvom životu. Da, šta je bilo svetsko, prešao u Zvezdu i debi za reprezentaciju. To sve je išlo ovako, tam 3 meseca nisam ni ne sećao, samo je išlo. Mesec po mesec samo se nešto dešava, tako da baš lepa 3 meseca. Koliko su se ljudi tada promenili oko tebe, prema tebi? Da li si primetio to? Pa nisam obraćao pažnju, ali ja gledam sebe i ja sam istio kao što sam bio. Gledam sebe, svoju porodicu, tako da svima želim sve najbolje, tako da ako se neko loš premeni, samo se odeljim i to ti je to. Da li ti je period u Zvezdi zapravo bio period kada si se izbrusio za seniorski fudbal? Kako ti je izgledalo? Koji su ti utisci tada? Ti si osvojio 3 trofeja sa Zvezdom, ako se ne varam. Ne, 2. 2? 2 prvenstva. A kup? Ne. Ne. I to druga titula, ja sam otišao posljedno 7-8 kola, sam otišao za Makabi. Ali valjda mi se računa, mi se to kao, jer sam bio određen broj utakmica već. Pa prvi godin dana ja nisam branio, bio sam rezerva Bajkoviću i radio sam sa Srđanom Maksimovićem, trener golmana, godin dana. On je verovao u meni, on je pričao o pravi treneru, ne znam kome god. Nemojte još da ga puštate, spremam ga za sledeću sezonu, još je zelen. Tako da godin dana smo radili, prošao pripreme sa njima, jedne, druge, i eto, ispostavilo se kao pogodak sledeće sezone kada je počela prvih 6 kola bez primljenog gola. Tako da dobro mi je krenulo u Crvenoj Zvezdi. Ko je na tebe u tom trenutku ostavio najjači utisak od saigrača? Pa sad smo bili uglavnom mi deca. Ja, Gruja, Rile, Luka Jović, Vule, ali svakako da je tu bio Lune i Džin. Džin Anđelković, da. Oni su tu bili među starima. Te druge zone kad sam igrao, oni su tu bili, oni su igrali, oni su i Milijaš. Mislim da je Milijaš igrao tada samo, drugu godinu. Prvi igrao sigurno, a drugu se ne sjećam. Tako da, to su neki igrači koji su ostavili utisak na mene. Odlazak u Tel Aviv je na osnovu pisanja medija zapravo bio, delovalo je kao
ne ono što se očekivalo i pretpostavljalo, jer je bilo Rajković je najtalentovaniji golman u Evropi, ide ovamo, ide onamo. Kako se desio taj Tel Aviv? I da li je za tebe to bilo iznenađenje ili ne? Pa nije bilo iznenađenje, pošto mene je tražio Jordi Cruyff, sin Johana Cruyffa, i htio je da bi dovede, oni su sada ušli u Ligu šampiona, Johan nam je bio trener, meni je bio sam da igram u Ligi šampiona, tako da meni je to bilo sasvim ok, dobar potez, jer nisam odmah otišao u neku prejaku ligu. Naša liga nije toliko jaka, izraelska bila možda malo jača, možda ista, ali ipak imam tu Ligu šampiona da odigram pa da steknem neku iskustvo, tako da mislim da to nije bila nikakva greška. Ja sam tamo probao 4 godine i da sam bilo prelepo. Kako si navikao na život u inostranstvu, pogotovo u jednoj sredini koja je, dobro, imao si klimu fenomenalnu, da. Lepo vreme. Uglavnom sam svuda imao dobru klimu, osim u Francuskoj. Da. Kiša u Renu. U Reimsu. U Remsu. Kiša, vetar, sneg, šta ćeš, sve ima. Da. A reci mi za Izrael, kako ti je delovalo tamo? Otišao si prvi put u inostranstvo, da li si imao neki problem, da li si se nečim suočio sa čim nisi očekivao? Pa nije, nego ja imao sreće, imao sam Jokana kao trenera, imao sam saigrača Nikola Mitrović, Ćalafte, on je bio igrao u Partizanu i tamo sam ga upoznao prvi put, njega i njegovu porodicu, i zato su me prihvatili super, i tih prvih 6 mjeseci kad je meni bilo možda teško, oni su tu bili tu uz mene i pomogli su mi da se adaptiram, i tamo po 6 mjeseci kad se adaptirao, on je otišao, pa sam ostao sam. Ali nije mi bilo puno teško. Da sam bio sam, bez jednog našeg, možda bi mi palo i teže, ovako nije. Da li si tu prvi ozbiljniji novac zaradio? Da. Na što si potrošio prvi ozbiljnije pare ili prvu platu, možda ne tad ili možda u Zvezdi? Sećaš li se nečega čime si sebe, ako tako mogu kažem, častio? Pa, kupio sam jedan sat, čini mi se, prvi kad, da, sat sam kupio. Imaš ga i dalje? Ne, poklonio sam ga ocu. Lepo. Da. Lepo. On ga nosi. Lepo. Nadam se. Da. Odlazak u Francusku je bio interesantan jer je Liga petice. Da. Tu si sa Remsom napravio jedan dobar rezultat u Parizu. Tamo prva utakmica. Da. I tu ste tukli Paris Saint-Germain. 2-0. I to je ekipa u kojoj je u tom trenutku bila najzvučnija na svetu, je li tako? Pa nije tada još bio Messi, on došao sljedeće godine. Bio je Neymar. Bio je Neymar. Ali u tom trenutku nije igrao Neymar, je bio povređen, ali igrao je Mbappé, Di Maria, igrali su oni. Nisu loši. Ni tako nisu bili loši. Da, ali mi smo ih dobili 2-0 kod njih kući. To je bila prva pobjeda Reimsa u Parizu protiv njih, mislim, posljedno 50. godina, tako nešto. 44, negdje sam pročitao. Eto. Prosto, tako da, zaista jedan dobar i veliki uspeh. I te sezone, moja prva sezona u Reimsu je bila zaista dobra. Ne moja samo, nego cijela ekipa, ja smo izborili i Evropu, kvalifikacije za Evropu, i bili smo zaista dobri cijele sezone. Tako da, tad sam možda, pre nego što sam potpisao za Reims, tada je bila neka moja da hoću Ligu petice, tada je ono što sam mi pitao, tad sam nešto teo, tad hoću više, tad hoću da igram, da pravam, ali mislim da sam spreman. Eto, tad mi je došlo. I eto, dobre 3 sezone sam imao u Reimsu, tako da, eto, ta prva sezona je bila najbolja po meni od ostalih 3. Jesi u toj sezoni bio u nekom istraživanju proglašen najboljim golmanom u ligi? Da. Vidim samo kako ćeš Đoleta, nećeš mene. Da. Ja, jeste, da, moram. Ja, znaš kako ga prozivam Đoleta, znači, zato što ga samo izbacuješ, tako da... Jel stvarno? Da. Zbog tebe. Kritika. Morat ću nešto da se iskupi. Samo nemoj mene da izbaciš, nemoj. A smanji Đoleta. Da. Dobar savjet. Nemoj mene smanji Đoleta. Da.
Reci mi Španija, kako ti je delovala Španija, opet sunce, Majorka, Matija Nastasić tu, to je bilo... Ja sam njega sačekao. Ti si njega sačekao? Da. Kako ti je bilo na Majorci? Prelepo. Svi znamo kakva je Majorka za život pre svega, a što se tiče kluba isto je dobar, stabilan. Ulažu u ekipu, ulažu u klub, renovirali su stadion, napravili su veći, bolji stadion, lepši, tako da trude se da budu u vrhu La Lige, tako da i to je dobro ide. Evo, prošle sezone isto su bili 7. i 8. top 10 recimo, ali to je njihov cilj trenutno, da budu u top 10, pa onda da prave neku ekipu i za Evropu. Ako si imao tako dobre odbrane protiv Reala i Barcelone, zašto misliš da da li je bilo i zašto nisi završio u nekom od klubova još boljih u top 5, nego se otišlo na neku drugu destinaciju? Pa ne znam. To je za taj odgovor. Stvarno ne znam. Ja sam do mene odradio sve što je trebalo. Ne mogu da ulazim u detalje sa klubovima, kome hoće, šta su oni odbijali, šta nisu. Ne mogu ni ja sad da znam šta se dešava gore, tako da... A reci mi, kad se dešava prelazni rok, da li te agenti obaveštavaju o svakom interesovanju ili ne? Ne. Ono mi kažu nešto što je približno može, što može se desi, pa mi to kažu. Ovo što se neko raspitiva, to mi te kažu, ono kad prođe već, kad je sve gotovo, onda mi te kažu, pa nebitno, ko neka ekipa pitala za tebe, i ja rekao, a dobro, bitno da su pitali lepo, dobro. Ali kad je neko baš ono blizu, hoće, neće, pa se tu u top 2-3 golmana, pa treba se odluči, onda mi to kažu. Da li je tvoja poslednja uvek gde želiš da ideš? Pa ja sam uvek kosnuti sa suprugom, ali kad su tako stvari pitanje, ona mi kaže uvek, ti odluči, neću ja ću da idem sa tobom uvek gde god ti ideš, idem ja sa tobom, tako da ja, ako ima 2 kluba, ja presečem, ali prvo je pitan svakako, ali ona kaže, ide sa tobom gde god ti odluči. A kaži mi samo, koliki je uticaj agenata u tim pregovorima i u, na primjer, savjetovanju za to gde otići? Pa otprilike negdje ja znam šta hoću, šta neću i tako da ja sam imao agentu rekao neću tamo, hoću to tamo ili tamo. I on samo mi kaže tu ne može, nema trenutno, a ovde može da bude. Tako da znam da ne vidim sebe, a znam da vidim sebe. Tako da nije kao da bi išao da je god samo da bi otišao, nego rekao, evo recimo, sad ću ti reći, ne bi otišao nikad u Bundesligu, jer tamo sebe ja ne vidim. Tako da... Stvarno? Da. Zašto? Pa ne znam, nekako ne vidim sebe tamo. U 8 ligama da, samo tamo sebe ne vidim. Nešto... Nemam nikakav razlog. Da, definisan razlog, nego je stvar osjećaja. Da. Interesantno. Reći ću baš ovima iz Bajerna i Dortmunda da ništa, da ne zovu. Bayern i Dortmund ne zovite. Nikako. Htio sam te pitam naravno za Al Ittihad, kako izgleda to tamo? Kako je u Saudijskoj Arabiji? Čuo sam su uslovi jako dobri za utakmice, trening kampovi su odlični, uslovi za igrače. Znam da mi je Aleksandar Mitrović pričao da žive u nekom kampusu gde su i ostali igrači, gde imate sve i tako dalje. Ne znam kako je to kod tebe u klubu, kod tebe u gradu? Pa slično kod mene imaju tih kampusa, compounda gde žive neki igrači. Ja živim u jednoj zgradi, nije kampus, nego zgrada. Tu živim, ja i Kante smo komšije. Lepo je za život, imamo plažu, lepo vreme, cele godine. Da li je vruće u nekim situacijama ekstremno? Sad je pakao, avgust, septembar, recimo i januar i februar su okej. Nije da kažem da je podnošenje okej. Tako da samo to, ali imamo plaži, šetamo normalno, jedino što su veliki fanatici, navijači, ne može lepo da se hoda ulicu, tržnim, gde god da se... Prilaze, traže autogram slike.
To su baš fanatici. Što se tiče trening centra i ovo sve ostalo je super. Napravljeni novi trening, nije napravljeno, to je stari trening centar, ali samo su napravili novu zgradu za nas da budemo tamo. I sad imaju projekat da za 2 godine će biti to gotovo. Novi trening centar totalno na drugom mjestu nego da je sada. Sada bude hotel, ne znam ja, tereni, da bude za porodicu, da mogu dolaze porodice sa decom da se igraju, tako neki park i tako neki veliki program naprave. Pomenuo si N'Golo Kantea, kakav je, stvarno on toliko dobar čovjek kao što pričaju? Predobar. On ćuti, smeje se, izvinjava se što priča s tobom. Nije, stvarno je, ja godinu dana sam tamo, nisam bio nikad ljutog, on uvijek samo se smeje, ne znam, svaka čast, nikad nije bio ni namrešten, ništa, kao da mu je uvijek sve po njegov, tako da zasjedan super tip, hoće da popriča sa svima, sasvim skroz normalan. Da li ste pričali neki put o njegovim detaljima iz karijere ili? Pa nismo, obično su ove dnevne priče kako si šta radiš, ali to nismo zalazi, on tako čutim, njega je sve sramota da priča o tim nekim stvarima i da ga pitaš nešto, on bi ovako se posjedio i onda bi tebi bila sramota da nastaviš da pričaš sa njim. Jesi nekad sreo takvu osobu? Ne, tako ne. Mislim, ceniš baš što je takav? Pa cenim, ali možda malo previše za mukus tako povučen, da. Naravno, jedan odličan fudbaler i sve, ali možda malo da... On je na terenu totalno drugačiji. Jel da? Da. Kao osica, svuda je udara bije i ume da vikne na sudiju. Stvarno? Ne da vikne, nego da mu kaže. Tu se malo najde, tad vidiš da je ljud malo. Tako da, i to mi je okej. A reci mi malo nešto o Benzemi, o Fabinju, kakvi su? Vrhunski profesionalci, ljudi. Sa njima baš imam odličan odnos, sa njima mogu da popričam, mislim, pričam sa svima, ali sa njima isto možda popričaš normalno kako je bilo u Liverpoolu, kako je bilo u Realu, šta tamo rade, šta ovo, kako je bilo kad si osvojio Ligu šampiona i tako te neke stvari. Ima li neka stvar koju možda podeliš ili se sećaš, ako se sećaš, nešto što je bilo zanimljivo, možda... Ako se ne sećaš, nema veze. Ako se sjetim, reći. Da. Reci mi, sad bih hteo da te pitam, naravno pre što te pitam za reprezentaciju, ko je najbolji igrač sa kojim si igrao? Pa Benzema sad. Benzema? Da, bedljivo, da. Jesi mu rekao to? Nisam, a reći ću mu. Kaže, evo, možda pogledaš ovdje. Pogledaj, na YouTube imaš. Da. A reci mi drugu stvar, ko je najbolji protiv kojeg si igrao? Pa igrao sam protiv svih najboljih ovih, i Neymara, i Ronalda, i Mesija. Došao samo jedan protiv Mesija, to nekih pola sata kada je debitao za Pariz. Ali mislim da mi Mbappe i Neymar protiv njih, pošto sa Ronaldom nisam nikak dao mi 1 gol na 3 utakmice. 3 puta sam ga pobedio. Portugal 2-1 i 2 puta ovdje sad u Arabiji, tako da nek bude Mbappe i Neymar. A da li se sećaš tog gola koji nije priznat u Beogradu kada je... Možeš da mi ispričaš kako si ti to video, kako je to izgledalo iz tvog ugla, čitao ta situacija? Tad je bila valjda korona i nije moglo da se sedi na klupama, tako. Mi smo sedeli na tribinama, rezervni igrači. I to je bilo kraj utakmice, 90 neki minuta, tako beš. I kako smo bio već kraj, mi krenuli da stilazimo sa stepenice, idemo ka terenu, sad će da cvira kraj. I tačno u tom trenutku od klupe nisam mogu lepo da vidim šta se dešava. Vidio sam neki šut, ovaj uklizava, ovaj se buni nešto, širi ruke i neka frka, ali nisam mogu da vidim lepo, ja sam u tom trenutku silazio i nisam mogu lepo da vidim. Šta je pričao posle toga Stefan Mitrović? Jesi pričao s njim? Nisam, ništa vidjeli smo da je okrečio liniju. Da je napravio liniju na drugom mjestu. Reci mi za reprezentaciju, kako gledaš na ove prethodne rezultate, kako gledaš na budućnost reprezentacije, kako tebi to deluje sada? Ima
ne se čini da nekako stalno je na granici između toga da smo zadovoljni i da nismo zadovoljni. A čini mi se da smo neki put mogli i više. Pa, znaš kako, imamo dva svetska i jedno evropsko za redom. Nije to skoro bilo, nismo mi neka velika reprezentacija da idemo samo na takmičenje. Mislim da je publika zadovoljna na tim kvalifikacijama i onda kad dođe prvenstvo tad se ne uradi nešto što oni zamišljaju, oni zamišljaju da ćemo da osvojimo prvenstvo, ali nije to tako lako. Sve ekipe hoće to da uradi i mi naravno. Mi to želimo i mi hoćemo da prođemo grupu i da prođemo četvrtfinale i polufinale i finale. Ali to nije tako lako, ali ja mislim da samo da navijači treba da veruju u nas. Eto, sad su dosta mladih i novih igrača u reprezentaciji, mislim da treba da dođu na stadion i da nas podržavaju. Ja mislim da to zaslužimo i mislim da trebamo da odemo i u Ameriku na svetsko prvenstvo. To bi tebi bilo treće, je li tako? Treće. Da. Reci mi, kako gledaš na klupsku karijeru, na budućnost? Ostaješ u Al Ittihadu, tu ste uzeli titulu i kup. Da, dupla kruna, tu sam za sada ostajem. Nemam nikakve ponude za sada da ja znam. Nikad se ne znam, možda se i jednog dana vratim u Evropu ako bude prilike, što da ne, ja sam za. Ali sigurno sam i sledeće godine u Ittihadu. Da li je stvarno uticaj Cristiana Ronaldo u toj meri značajan za fudbal u Saudijskoj Arabiji? Kako gledaju na njega? Kako se prema njemu ponašaju? Pa vole ga svi, ali sad u posljednje vreme sam primetio da navijači Al Nasra i ne vole ga puno, jer on je tu već od 3 godine, 3 sezone, nisu osvojili ni jedan trofej, pa su sad kao malo ljuti na njega, ali opet svi ga vole, poštuju i svi dolaze zbog njega na stadionima u Rijadu kod njih, tako da. Ali mislim da je samo on to, on je pokrenuo sad samo tu neku, ali tu su i Benzema i Neymar i Kante, Fabinho, sva ta imena su promenila tu saudijsku ligu. Vidio sam na Instagramu da pratiš od golmana, na primjer, osim naših golmana, da pratiš Neuera i Casillasa. Da. Ko je tebi najbolji golman koji je trenutno u svetu? Ili, a pre toga i u prethodnih, ne znam, 20-30 godina ili kojeg si gledao? Pa uvek sam volao Casillasa. Casillasa mi je omiljeni golman i Buffon. Buffon? Da. Njih dvojice. Jesi imao prilike da pričaš s nekim od njih? Sa Casillasom, igrao sam protiv njega, Ligu šampiona Maccabi Porto. I razmenio sam dresove. Jel da? Da sam bio najsrećniji. A htio bih da ti zahvalim, donosi dres na poklon. Isto to za... To je za Gena iz Igora. Da, ovo je sa finala kupa. Ja, hvala ti. Evo, Kings Cup. Bravo. Hvala ti mnogo. Hvala ti, moramo da stavimo negde. Super. Počeo si sa 95-icom, to je 45-icom. 45-ica ti je bio prvi broj, a posle malo 95 zbog godine rođenja, ali tako? Da. I nije moglo broj 1 valjda tad u tom trenutku u Makabiju. Jer je već bilo tad kad sam ja... Znaš šta obraćam pažnju? Ja tako obraćam pažnju na, mislim, neke stvari koje su neki put banalne. Obraćam pažnju da li imaju ovu kvačicu, znaš? Na Majorci nisam imao ovdje. Da. I to mi je baš dobro kada igrač, vidiš, oni su, na primjer, baš su fair se poneli prema tebi i to mi je baš lepo. Hvala ti mnogo za dres. Tako da, bit će tu deo kolekcije. Sada oporavak od povrede. Jeste, krenuo sam oporavak predno 5. nedelje, operio sam se predno mesec dana. Prvo sam tedno 10 dana, 2 nedelje da ne radim ništa, da ekskludiram od svega. Tako da bio sam s porodicom 2 nedelje da ne radim ništa, da zaboravim fudbal i sve. I od
pa recimo sredinom juna sam krenuo da radim, imam još jedno 2,5 mjeseca možda da se oporavim, ali hvala Bogu ide sve kako treba, ide na bolje, dobro se krećem, tako da nadam se će se vratiti možda i pre vremena. Pre samog kraja i još jednog pitanja, naravno još jednom zahvalnost sponzorima Generali osiguranju, Prizmi iz Kragujevca i portalu za investiranje u Ujedinjene Arapske Emirate. Ukoliko budete hteli i imali priliku, Free Zone Bazar, 10% popusta sa kodom ALESTO10 od konsultacija pa nadalje. Htio sam samo još da te pitam, kako vodiš računa o svom telu? Da li ima nešto posebno što radiš, da li vodiš računa o ishrani i ako možeš na to da nasloniš neki savet za mlade golmane, šta je ono što bi trebalo da rade? Pa sad trenutno, mislim, uvijek, dok te 2 nedelje dok nisam radio ništa po separaciji, tad sam se malo i opustio. Ventil. Ali posle toga sam krenuo da pazim šta jedem, počeo sam zdravije da se hranim. Kao što svaki sportac što se hrani zdravo tokom cele sezone, tako sam ja sad krenuo da bi bio u formi, da ne budem a mladi momci treba samo da veruju i da žele i da nikad ne odustaju od svojih snova, jer možda se promeni sve u sat vremena sve, tako da u jednoj utakmici može se promeni sve, tako da samo treba da vredno rade, slušaju trenere, ali ne sve trenere, treba da znaju koji misli dobro, koji treneri koji žele da ti uspeš, ili možda slušati sve trenere i od svakog uzmi od nešto što ti se svidi i što misliš da je to dobro za tebe, tako da to je neki savjet. Koja ti je najbolja utakmica koju si branio? Sad se sjetio tog pitanja. Da. Pa ne znam. Koja je moja najbolja utakmica? Ti znaš? Šta misliš ti? Branio si dobro i na Novom Zelandu, branio si dobro i u Litvani, branio si dobro, na Evropskom si dobro branio neke utakmice. Neke, koju nisam. Da, tu si nas baš izvadio. 41 utakmica za reprezentaciju. Ja bih rekao protiv Belgije, prijateljska. Da. Da, bilo je tu baš dosta odbrana, pogotovo u prvom polovremenu. Ne znam da seđaš li te utakmice. Ne sjećam se, nisam ja tu utakmicu radio. Protiv Belgije baš bilo... Nisam nikad toliko odbrana imao za prvo polovreme. Ali dešavalo se da imaš uticaj na igru čak i kad si na klupi, pa da dobiješ crveni karton. Dobro, nećemo sada o tome da ovo mladi golmani koji gledaju sada da... Ali meni je to bilo koliko si strastven bio i željan da pomogneš ekipi i zbog toga nisi mogao da braniš na sledećoj utakmici i stvarno presrećan sam zbog načina na koji se ophodiš prema reprezentaciji sa igračima i to je stvarno ti hvala na tome, stvarno si lav. Ti znaš najbolje, ti si dugo tamo sa nama, znaš sve. Da. Neću da se hvalim, ne volim to. Ali ajde još malo kažem. Da, ali reci još nešto. Želim ti da igraš bar još koliko i Vladimir Stojković, kojeg smo pominjali. Želim ti da napraviš uspehe s reprezentacijom i ako je moguće da ja to komentarišem nešto, da napravimo neki dobar rezultat. Želim ti naravno zdravlje, što brži oporavak, mnogo sreće i privatno i poslovno. Zahvalan sam ti što si došao, ne daješ često intervjue, nešto nemaš baš neki... Pa nisam da neki tip ko voli da pričam, ne znam zašto, samo jednostavno tako ne volim da se eksponiram, da budem ja svuda, da ne skačem iz frižidera. Ali dobro, nije tako. Znaš, neki put mislim da je dobro da ljudi čuju, možda i da nauče nešto od tebe. Mislim, ne od tebe, od bilo od koga ko razgovara. Dobro, ti si primetio da voliš u posljednje da pričaš stano svaki put posle utakmice sa reprezentacijom, ti samo mene zoveš. Da. Ti i Milan Vuković. Da. Za kraj ispričam anegdotu.
Zašto? Kako si me namestio? Nisam te namestio, nemoj da si takav. Iz Austrije, iz Beča. Može anegdota? Evo namestio. Šire ruke. Dakle, situacija je bila takva, posle utakmice u Austriji, u Beču, Predrag je bio jedan od sagovornika i mi smo hteli, s obzirom da smo imali emisiju uživo, hteli smo uživo da se uključimo. I on stane. I žena koja tu rukovodi gde će koji igrač da stoji iz UEFA, ko će kod koga da ide, nemate vi sad vremena tu da, ne znam, koliko čekate na uključenje. Ne zbog njega, već ne zbog sagovornika Rajko je hteo tu da ostane, nisu nigde žurili, nego jednostavno trebalo je ostale televizije. Nije bilo mnogo, ali ona nije htela da igrači ostaju tu dugo. I ona meni kaže, ajde brzo uključite se i sada ja čujem tamo iz režije, nemoj još da krećeš, sad ćemo, čuo sam neko od sagovornika je bio ko dugo odgovara i ona meni morate sad. I ja kažem, okej, i krenem da postavljam pitanje, nadajući se da me u režiji čuju. I Rajko tu preko puta mene i čuje da je dugo pitanje. Ja sad, dobro, evo, čestitam vam na ovoj sjajnoj igri danas i kažem mu, jer ona mene ne razume, kažem mu, postavljam ti dugo pitanje zbog toga i toga, objasnim mu ja o čemu se radi, zato što čekaju u režiji uključenja, oni će nas pustiti u trenutku kad mi kažu uživo ste, tada ti ja ponovo postavljam pitanje. A on kaže, važi, okej, jasno mi je i sad me gleda. I moje pitanje traje 4 minuta. I ja čujem u slušalicama kako oni puštaju početak mog pitanja. Jao, ja za glavu. A on je šta si mi ti rekao? Mogao sam svašta da kažem. Mogao sam svašta da kažem, sad si lupeta. Sve bi otišlo u program. Hvala ti na tome. Nije bilo, namerno. Stvarno. Hvala ti. Znači, sad nešto da me namesti. evo, završavamo. Još jednom sam ti jako zahvalan na svemu, na poklonu, želim ti sve najbolje i naravno vidimo se nekom sledećom prilikom. Hvala tebi na pozivu, bilo mi je zadovoljstvo. Moje još veće. Hvala još jednom. Hvala sponzorima. Ukoliko imate neku želju, jer bilo je nekih prigovora ranije, sada nema razloga za te prigovore, imate slobodu da pomognete kanalu. Hvala mnogo, do sledeće prilike, pozdrav.